Бачиться. Отца и Сына и Духа Святого. Амин. Скрушено исповедан све своје грије које сам починио од прошлога Ускрса. Нема ја пуно грија, једино што беш ти мал. Што беш ти маш? Све. Бога Исуса највише, а ту и тамо, излети ми дикад и Госпа. Ја знам да то није кршћански, али не могу се контролирати. А остали гријеси? Моја жена Марта говори да ја убијам људе. Мојам, што чиниш? Да убијам људе. Како то мислиш? Оном гумом. Ком гумом? Оном што се мече на оном мушку ствар, куртоном. Знам што мислиш, него како ти то тиме убијаш људе? Убијам их прије него што се роде. I tako smo počeli. A ovo su za one koji imaju penis veći od 25 cm. Izašao je. Ja prestajem to raditi. Zašto? Pojavile su se nuspojave. Uzimaš li Vesnu za svoju suprugu? Jesam. Dva sata su se tako susretali. Tri naša kondoma potrošili. A najčudnije je to što jedan vodi HDZ, a drugi SDP. Eto, vidite da nije sve tako crno.